boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Enthusiast. Napravimo, ljudi, ovo je 114. epizoda, ako se ne varam, na Tariku igramo. Mislim da, kako se zove, sam spreman da dobijem neke partije. Ljudi, ostalo mi je samo 31. epizoda do kraja serijala. Mi smo Diamond 2, tako da bit će napeto da uđem u taj master. Iskreno, mnogo mi je krivo što smo dobijali mnogo malo RP-a, što ovoliki win streak, ranije koji sam imao i win rate od preko 70%, nam nije dao dobar MMR, ali dobro, šta da se radi, ljudi, ja sam spreman, daćemo sve od sebe, bit će napeto i to mi se sviđa, zato što ćemo za kraj serijala biti onako neizvesni, da li ću završiti, neću završiti u masteru. I da, ajmo da vidimo prošli game kako smo izgubili, nažalost, šta da se radi, nisam mogao ništa da uradim na talonu, imao sam sranje tim, evo su uradni masteri za ovaj game, i hajde da krenemo, igramo Tarika s Aftershockom i Hunter s Machetom, nadam se obećavajući. Zartujemo red buff ljudi, sa dobrom lišom, obećavajući koje saigrače imamo, s obzirom da nam team comp izgleda sasvim solidno. Radit ćemo camp to camp, u nadi da ćemo da navatamo ovog Singeda early on i probati da ga ubijemo. Znači to je naš cilj i naša želja, valjda ćemo to da uspemo da uradimo, s obzirom da znam da će on verovatno opet izađe ovde, hoće. Vardovo je nešto, mogo bi ovaj da krene i da probamo ovde da ga navatamo, ako bi krenuo, brate, to bi bilo odlično, odlično, on prema mnogo damage-a, nema flash, treba da ga juri. Ne, ništa, ništa, idi na wave, idi na wave, to je to, zaustavili smo to da ne može više da radi. Okej, sad više neće moći tako da se postavlja, neće više moći to da radi, otići će na lane. Ovo je sasvim solidno, ljudi, znači dovoljno, uzeli smo mu ghost, vratili smo ga da ne može tamo da radi. I sad možemo lagano da vidimo i da probamo da ga ubijemo s obzirom da on nema flash. Ja se samo flashom na njega, brate, stanujem ga. I Garen koji će biti level 2, tad već ovaj može da baci neki full combo na njega. Da, šta sam teo da vam kažem još, ljudi. S obzirom da sam snimao mnogo epizoda zaredom i non stop snimam i snimam i snimam. Kvalitet epizoda možda nije bio na maksu, ali zato poštujem. Ako ćete mi osjetiti neku kritiku ili nešto, da su prethodne epizode bile bolje. Ali znajte da dajem svoj max, da se trudim, da je energija tu i dalje. I da ono, Crazy October, brate, svaki dan dva klipa, niko to nije radio, možda i jeste, ali nekako uvijek volim da pomeram granice onoga što radim. I mislim da je ovo bilo isto pomeranje jedne granice koju dugo ne vjerujem da ću pomerati sa ovoliko klipova. Tako da, ljudi, hajde da krenemo u ovaj game, spreman sam da pokažem šta znam, koliko umem. Ja njega dobijem na kec, ne može ono se bije sa mnom. Magica pouka, akcija na botu, ja stižem. Pajk bude trča, brate, moći ćemo da se okrenem. I rešimo, ajmo na, rešavamo bre, to. Možemo njega, šta je Garen, ne možemo, šta će Garen da uradi, brate. Dođi će im jungle, brate, dođi će im svi. Nice. Imamo i njega, rešavaj bre, zmaj, 1-0-2, double in, ljudi, ovo obećava kako je krenuo. Razmišljam se za build iskreno i razmišljam sam se da idem na tanky build, ali ne. Idemo attack speed build, full attack speed Tarik. Očigledno kada sam full tryhardovo igrao normalne heroje sa normalnim buildovima nismo mogli da dobijemo ni na Tariku, ja bože, da, ni na Talonu, ni na Tari. Baš smo bili onako unlucky što se tiče par epizoda, tako da ćemo sad igrati attack speed Tarika, imam odličan build u glavi, mislim da će vam se svideti, tako da pokidemo ovaj epizod, vi pokidajte da like, idemo dva sama lajkova po svakoj epizodi Jungle Enthusiast, mora da grmi, tako da palite like. I da, ljudi, evo ga schedule ovde, ovo su poslednji momenti ove nedelje, mislim da ovo vam izlazi u subotu, ako se ne varam, subota večer. Tako da palite like, da, to je bitno, ali šaljite mi kako igrate
Fur adesivan u džungli. Brat se vraća sutra, najvratnije sa mora ili preko sutra. Tako da očekujte neki live stream uskoro, a hajde mi da pravimo neke crazy playeve. On je legit imao dubove, ljudi misle sam nema i bilkona za sve pare, brate. Koliko sam izintovao, i moj tim je izintovao, brate. Ne znam što Pajk ne sedi na botlane-u. Primetio sam ljudi da ne mnogo, nego bukvalno svaki game koji gubim, gubim zato što mi botlane hardin, to je. Okej, stun, nice, double stun, nice. Taj je moj, ajmo sada. Gubimo puno na topu, ali valjda će se isplatiti ovi silni infernali. Nadam se. Iskreno se nadam. Ja ću imati tier posle ovoga. Šta mi radi tim? Ja moram da dođem kod njih. Okej, nice. Trovaju život. Nice, bre. Comeback života, ljudi. Comeback života. Imamo 2500 golda. Uzet ćemo ovo. Uzet ćemo tier, zato što znam da ćemo spamujemo magije. I onda ćemo da vidimo da uzmemo šta oni imaju. Oni imaju previše auto-attack-ove. Uzet ćemo ninja tabi. Biće zeznuto, ljudi. Biće... mnogo zeznut game, bit će mnogo napeto, vi opalite like za brata. I da, nadam se ljudi da ćemo dobijemo, pišite u komentarima šta mislite o buildu. S obzirom da idemo na Muramanu. Mislim da je build broken zajedno, iskreno. Trče ka meni. Mogu da bacim ult, flashovaću se. Ja moram da udaram najbrži target. Okej. Moramo uvijek da udaramo najbrži target, nemamo drugu šansu. Jer ja kad udaram ljude, evo što dobijam attack speed, evo što mi se smanjuje cooldown na magijama. Znači zato moramo ovako da igramo. Okej, nice, dobili smo healovanje. Mislim da ću vam probati da se okrene na mene. Uf, ovo je omaš živo. Pokušavam da ga baitujem da se okrene na mene. Nice. Nice! Nice. Jej, Pajk, družbena star, kako smo ih pokidali. Ne znam koji bili ljudi, šta da uzmem posle ovoga? To je dobro pitanje, šta idemo posle ovoga? Legit mislim da mi je botrk najbolja stvar. Iz prostog razloga što mi treba nešto da jurim ljude. A kada uzmemo botrk, onda ćemo verovatno uzeti Frozen Mallet da bi mogli da ih srovujemo kad ih stignemo i da bi mogli da stignemo bacim dovoljno auto-tekova. Mislim da je to najbolja odluka, ali ja i dalje ne mogu da verujem. Znači ljudi, ja gubim gameove na do jaja OP herojima i onda igram Tarika, attack speed i ja dobijam game. I sad vi meni recite da je do mene. Gistro je do mene, samo da li ću dobiti decent saigrat ili neću dobiti decent saigrat. Jer ja, brate, znam šta da uradim, ja znam kako pobjedim na svakom heroju. Kad bi imali voice chat i kad bi ja mogla pričam ljudima šta da rade, verujte mi, ja mislim da ne bi izgubio game. Okej, idemo Pajk, idemo Pajk. Stižem. Hook. Stižem, stižem. Čekaj, on je legit izašao iz doga. Tomaš, i uvijek ti izašao iz mog uvijek. Koliko unlucky situacija. Aj ovdje, aj ovdje. Čekamo da dođe. Okej, ara udaram, ara udaram, okej, udaram. Ua, udara, Mićo! Ajmo na Barana, ajmo na Barana. Zajebi finish, ajmo Barana.
Ajmo na Barona, ljudi. Ne, zašto neće dobro na Barona? Ja sam ga najbolji isto. Moj tim je da utre brate da izim tam, ali nema veze. Ne igra se. Stižem. Arabije Vigar. Arabije Vigar, ej sa. Dobro ljudi, vidno smo dobili game, iskreno s video mi se do jaja. Soraka, Tarik, svi useless heroji. Ej sa, finish the game boys. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. GG, well played. Još jedan minu Jungle Reduziv, ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, nadam se da ćete opaliti taj like, da ćete podržati... Opa, ovdje majke, da ćete podržati brata, tako što ćete opaliti like, subscribe-ovati se da postanete deo Imera, jer brate mi kidamo jako, vi to znate, znate da sam ja brat, znate da ste vi braći deo Imera, tako da GG upgrade ide sigurno ovom Vegaru koji je pokidao game, još samo malo ljudi do toga da se vraćam, tako da kreću u live streamovi, zapratite me na Instagramu ako niste atmantame i tu šaljite vaše gameove kako ste igrali na Weekly Challenge, ovoga je scheduler da znate Siren Full HD. Tako da ljudi, hvala puno još jednom što ste gledali, Damage Jan je bio vjerojatno sranje. Da, sam Vegar, Vegar OP. Idam, subscribe-ujte se ako niste, palite taj like ako vam se svidio klip, a i ako nije možete da palite like. I to je to, hvala puno patronima što podržavaju Jungle i Tuzi i ovo što ja radim, a mi ljudi se gledamo u sljedećoj epizodi. Peace. Let me make myself crystal clear.